Poljska je poslednjih meseci postala neprijateljska zemlja, a to može da predstavlja pretnju za teritorijalni integritet Ukrajine. To je činjenica, izjavio je portparol Kremlja Dmitri Peskov. To što se poslednjih meseci iz Poljske čuje veoma neprijateljska retorika, ona je tradicionalna i odavno nije prijateljska, ali poslednjih meseci je postala neprijateljska. To da iz Poljske mogu dolaziti pretnje po teritorijalni integritet Ukrajine, to su takođe očigledne činjenice. Prokomentarisao je Peskov uz napomenu da je nedavno o tome govorio i šef ruske spoljne obaveštajne službe, komentarišući izjavu beloruskog lidera Aleksandra Lukašenka koji je ranije rekao da se specijalna vojna operacija Rusije po njegovom mišljenju odužila. Peskov je rekao, ona se odvija po planu. Ranije je predsjednik Poljske Andrej Duda rekao da više neće biti granice između Poljske i Ukrajine, te da će narodi dve zemlje moći da žive zajedno, gradeći zajedno svoju zajedničku sreću i zajedničku snagu. Nakon toga beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko nije isključio mogućnost da će Rusija, Ukrajina i Belorusija morati da ratuju protiv Poljske koja želi da uzme zapadnu Ukrajinu. Direktor spoljne obaveštajne službe Rusije Sergej Niriškin izjavio je da Vašington i Varšava razrađuju planove za uspostavljanje kontrole Poljske nad istorijskim posedima u Ukrajini.